dočekao sam ja, ali otišao ovaj glavanja, brate. Da, glavanja. Šta ima, aj sad se ispričamo. Viktor se dematerializovao odavde. Nosi mu pauk kola. A mi snimamo konačno Nije njuz, nije bilo neko vreme ovog segmenta. Nije bilo Nije njuza, čekali ste mene. Tako je. Može. I onda sad ćeš ti da budeš češće ovde i onda ćemo češće... Samo da nije rat, može. Okej, okej. Znači zapamtite šta je Vlada rekao. Krenut ćemo od prve teme koja je baš onako kad smo je pronačitali, bismo uvazano ovo je baš kao da... Old school news. Old school news. Kažem, da. Udruženje stečajnih upravnika otišlo u stečaj. Aha, obrtaljka. Kako je moguće, kaže ključno pitanje, kako je nastao toliki dug? A čekaj, udruženje stečajnih upravnika, pa kakve oni troškove imaju, šta oni rade? Troše pare. Ne znam, ovo kaže da se desilo u Bosni i Hercegovini. Mm-hmm. Uvijek najbolje vesti odatle. Jeste, i izgleda da statistika pokazuje da značajan broj dugovanja dolazi iz javnog sektora. 10 najviših dužnika, a ključno pitanje je kako je nastao taj dug. A šta čekaj, ti ljudi sad rade oni uopšte? Jel to oni kao troše pare nam... gorivo, klopu, kafu. Drogu. Ne, znači, navodno. Moraš da kažeš navodno kad ćeš. Navodno drogu. A čekaj, jel ovaj, oni sad... I sigurno. Sad ti ako si tamo neki preduzetnik, ti ne možeš da odeš u stečaj, ne može firma da ti ode u stečaj, jer ovaj, i ovo udruženje u stečaj. E, da. Sam mora novo udruženje. Ili moraš sam da naučiš kako da budeš ovaj, kako se zove, stečajni upravnik. Mm. To je dobro zanimanje, nikad se znao što je to stečajni upravnik. Pa to je laganica, dođeš već propala firma i ti tu kao nešto kao i uzmeš nešto, pare. Uzmeš ono što je ostalo. Ali čekaj, ako oni uzimaju pare, zar onda ne bi mogli da oni otplate svoj dug brže? Oni bi trebalo da imaju pare, jer oni inače uzimaju jako dobre pare na to što rade. Tako da bi... Ali sigurno znaju foru kako da odeš u stečaj, a da ne moraš ništa da platiš. Da izbegneš oba, to sigurno da. Ali dobro, kako, moram da razumem to, to me interesuje. Moram da razumem kako da razumem. Aj, probaj. Znači, objasnite mi kako su oni potrošili toliko para da su otišli u stečaj. Pa ne znamo čoveče. Da je čudo da znamo sve detalje. Ko zna šta su oni radili, možda nije bila samo navodno droga, nego razne stvari navodno možda... Ko je beše išao? A da mi ne bismo otišli u stečaj. Tako je, podržite nas na Patreonu i YouTube-u. A sećate se da smo beše pričali o onom nekom čoveku koji je za neke filete nečega... Ovako mu i Ćale priča svaku priču. Neki čovek negde tamo nekad onomat... Nešto rekao. Sećaš se? Je li ovo uvrede ili kompliment za to me? Nikad ne znaš s mojim Ćaletom. Ne, ja te pitam... Kompliment. Treba nam ime neko i... Imenica neko, to je rečenica. Sećate se da je, na primjer, neki gradonačelnik, Kruševca, vodio... Ili Kragujevac, to isto. Prestani! možda i Kraljevo. Možda i Kraljevo. Vodio na poslovne ručkove i večere razne ljude. Jao, jeste, onaj neki... I da su to bili neki... Jastoga je... Ne, to jao je... Pa to je Kraljevo bilo. I Čuretina. To je, jeo, neku specifično jelo svaki pot. To je bilo, to je bilo Kraljevo i bio onaj gospodin Aerodrom. Aerodrom, jeste. Jel vidiš da nisam izmislila? Nisi kad sam te pritisnula da kažeš da, malo detaljnije. Da, samo nemaš, nisi imala dovoljno detalja. Pa ne, hoću kažem, možda... Da nemaš one, to znači smo ti i ja zverali dalje, ne znamo koje. Posle tri sata da, što se setali. Dobro, ali to znači da možda su i oni kao došli do tih dugova zato što su jeli nekog bosanskog hercegovačkog jastoga. Da, taj je baš skup. Ako si loš stečajni upravnik, odeš u stečaj. I koga zoveš onda? E pa to je problem, sad ono ne znam ko će njima da ovaj, sprovede taj postupak. Pa oni ali loše i onda još gore bude i tako krug za uvijek. Ali dobro, to su onda dobre vesti za neke kompanije i firme u Bosni i Hercegovini koje su možda sada u finansijskim problemima, zato što dok su ovi u stečaju oni ne mogu da rade. A jedino ako znaš ovi stečajni upravnici sad ne krenu svako za sebe da freelansuje, znaš. Jeste nekad ovog puta rekli stečaj? Ne. Ja nisam nikad rekao stečaj. To bi, da, malo zvuči kao snošaj. Nenade, šta je s tobom danas? Znači... Sve prvo, ja nisam bio baš dugo. Nenade, ja stvarno... Pa dobro, mislim šta... Pa, ima slično slovo, pravo je. Da, bogatstvo jezika, šta? Ma, bogatstvo tvojeg ludila, ono, danas. Bogatstvo ludila. Šta još imamo? Sljedeća tema. Ovog septembra odjeknula je vest da žene vojnici u Srbiji dobijaju poseban donji veš. To je smiješno. Kad smo kod...
Nisu imali veš do sad. I to, gaće, kratke, ženske, M21. Da. Seksi ime, da. M21. M21. Mogu da odem u prodavnicu? Da, jasno je da je muškarac dao ime gaćama. Bukvalo M21. Odem u Women's Secret i kao, daćete mi M21 gaće. Da li ima? To broj gaća. Ja mislim da je to model, kao i avion model. Ali sad ima samo jedan model. Pa to je možda... Treba se zovu gaće ženske. Što baš M21? Ali ovo možda najavljuje... Kako bomba je to? Ovo možda najavljuje da će biti više modela. Da, da, neka kolekcija, onda možeš možda da ono kupiš kao, u Army Shopu. Možda bude ono kao sledeće samodržeće čarape AK-47. Da. Zato što mi nismo divljaci kao vi vojne muškarci podvezice. Da imate samo jedne. Mi imamo više modela. Da, vojnici se menjaju međusobno i okreću ih. Šta si htjela da kažeš sada da smo mi divljaci? Pa kao šta, ne, nosimo jedne gaće ceo vojni rok. Jedan model sam tela da Amerikanci kažem, jedan kažu, model. Šta će komando ti, kad ne nosiš gaće? Šta će ti različit model gaće u vojsci? Da. Prete, zato što će ti generalno se... različit model gaća? Neka ti prijaju one koje se zavisi domaćike. Šta radiš kao da. Nekada one pazi, koje su... Pazi, kad si civil, neke gaće da, ti trebaju za ovaj svakodnevnu upotrebu, neke kad očekuješ nešto da će se desi na dejtu, treći model je ako si u fazonu ono ako mi se nešto desi na ulici pa da imaš lepe gaće ako kad dođe usarem, hitno po tebe. Ali ne, ima to. I gaće koje nosiš kada si lepo raspoložena. Da, u vojsci. jeste, ujutro se probudiš i budeš znači, danas sam raspoložena sad ću za ovaj model gaće. Sad neke vesele gaće da obučem. Čekaj, su oni nosili muške gaće do sad? Pa, ili svoje gaće? Odada implicira da su svi imali iste gaće. Ja koliko sam shvatio, oni su valjda imali svoj veš do sad, pa će sad donose kao te i vojni. Kao, gde su mi one gaće za rat? Evo, kaže, to u praksi znači da će nov odevni predmet za pripadnice Vojske Srbije morati da zadovolje određene standarde u pogledu izgleda i kvaliteta. Kažem vam, ženama treba različiti modeli. Pa, dakle, ne može, različiti modeli. Ne može, mora nosi udobno, ne može nosi ove seksi gaće. Uklapanja u maskirnu boju i korišćenje... Maskirne gaće? Jeste. I korišćenje da se ne vidi vojnu... Kad... Nice. Koliko si odvratan? Se usereš. Zašto si to rekao? Ne, pa zgodno je, pa zašto maskirne gaće? Pazi te, maskirne mogu da budu... Nećeš ti da se kriješ po žbunju u gaćima. Mada možda i hoćeš ako te potra. Pazi, ja mislim, te maskirne to mogu... Čekaj, stani. Realno je zgodno, ne. Ako ćeš pišuš u Ma šumi, i to, pa imaš maskirne gaće. Ali sa druge strane, one mogu i da budu seksi, ako nisu one bubrežnjače. Bubrežnjače. Kao maskirne ratne seksi tange. A, da. M22. Duboke gaće se vraćaju u modu seljačinom. A dubečke gaće? Bubrežnjače se vraćaju u modu. Jeste one domaćinke. Pazi, nemam ne, ja... nego duboke gaće. Zato što... Kao greje gore bubrege. I zato što lepo izgledaju ženama koje su malovite. Duboke. Ali njima nije to bitno. Njima je samo bitna udobnost. Znači nosi bokserice. Ali udobno je nekoliko različitih gaća, sve zavisi kome šta odgovara, dakle i bokserice i ono što zovemo domaćike. Nemaš, imaš M21. Ali to je to. Kažem da možda mogu da razmise onda da imaju i više... Jeste, to je prvi prioritet vojske. Jeste, posle M26, M28. Dobre. Pa evo neka kažu pripadnice Vojske Srbije, da li bi im značilo da kad se... Nek se jave. Jednog dana lepo kad se raspoložene probude, da žele da obuku, na primer, neke kao... Zamišljaš vojsku, to je baš zanimljivo. Teško se probude, se i kao... koji ću gaći danas? Znaju, ako te probudu šest, da. Kofom vode. Jeste, je teško da možeš lepo da se osjećaš ujutru kad te probudi neko ko moraš da ideš da na neke vežbe zeznute ili tako nešto. A čekaj, civilno? Nema civilno. Pa dobro, ali evo da vas pitam sad, na primjer, i muškarci imaju, dobro, jeste malo divljaci odnosno na nas, ali imate neke različite modele gaća, tipa one bokserice koje su uske, imate klasične domaćinke, imate one šorceve gde kao sve landara. I u zavisnosti od tipologije različite modeli se nose. I ratne. I raspoloženja, jer nekada želiš da se utegneš. Ali ovo je vojska. U vojsci nema to. Ja uopšte nemam gaće. Nenade, šta je s tobom vojnik. Danas? Realno ja da sam njegov protivnik u ratu. Ja sedim pored njega. Uplašen. Htio sam da kažem još malo pre, ali ja nemam gaće. Ali, nemaš, evo ćeš M21 da probaš. Možda ne, okay. Ako ne ideš da se maješ po žbunju i po nekim rovovima, onda možeš ove lagodnije koje su kao šašići. Dobro, šašići, a okej. Eto ideje, ti napravi svoju kolekciju. Pazi, vojnih ženskih gaća. Malo je to drugačije kod žene i muškaraca. Ja verujem da imaš i taj moment. Možda imaju džepove one. Raspoloženje i to. Ja mislim većini muškaraca da je bitno samo da li su udobne i to je kraj priče. Ali različiti i da li su roze. Različitim muškarcima je različito udobno.
To hoću da vam kažem, kao i ženama. Da, dobro. Nekome su, na primjer, tangi udobne. Da. Na primjer, a nekim ženama je to nezamislivo da je udobno. Znači, a, ti o ženama pričaš? Ma ne, mislim na muškarce. Pa dobro, ako hoćeš i muškarcima nekim, neki vole da nose tange, neki ne. Ima zimske tange. Vunili. Kao dugačke gaće, ali tange pa, u delu debitno. Krznene su, da. Da, u stvari možda vunene, imaju. Vunene, vunene. Ali možda da budu goli guzevi kao. To bi bilo zanimljivo. Vidjet ćemo, ali eto ideja da tržište je neistraženo. Sve dok su leopard printu... Ali mislim, sad se vi zezite, ali na primjer, možda... Da, to ćemo da radimo. Ali na primjer, vidite kako Žax ima neke svoje ideje, pa prodaje Vojsci Srbije i onda kao neki modeli, kao... Joj, ako on čuje sad... To ti kažem. Ja se nadam da on neće da pravi gaće. Da. Ali mi bismo mogli da pravimo gaće. News gaće. Za vojsku. A još to, nismo probali, ja, real night. Nismo da. Ni majice uspeli prodamo kakve gaće. Ej, kad smo kod majica, znači imamo majice i dalje, stavit ćemo vam link u opisu. M27. N27. Ima i N27, ima i S kao summer. Znači... Joj, dobro. Šta je sljedeća tema? Iscedili smo ove gaće. Ovo mislim da ćeš morati pročitati ti da mi objasniš o čemu se radi. Dakle, kaže, ministar unutrašnjih poslova hteo da se pobije sa policajcima. Zar opet on nešto nije... ovi, što nije baš konkretno iz Srbije, nego iz Crne Gore, malo opet susjedstvo. Pa čudno je jer ovaj sindikat policijski je protestovao u Crnoj Gori, neki nezavisni sindikat i oni su protestovali ispred ministarstva resornog, je logično, i onda je izašao ovaj ministar unutrašnjih poslova i prvo je tu krenulo malo onako neke čarkice, neka dobacivanja tamo ovamo. Čarkice. Da, i, ovaj, i onda je to već bilo onako na ivici fizičkog sukoba u jednom momentu ovaj, da se... ministar potuče sa ovim iz sindikata. I da ga uhapse kolege. Da, to bi bilo, ko bi ga uhapsio, da li bi došli ovi, morali bi da dođu ovi kao policajci i onda da uhapse i ove sindikata i ovog. A onda bi on morao da daje izjavu šta se desilo, da. Kao da nije o njemu. Ali zar on nije kao neki dobro, autoritet, pa sad da se ne mora, da se bije sa njima, nego kaže ne... Pa, trebalo bi da bude, ali nešto je kao, baš su u klinču, zato što ovi tvrde da ih je potpuno uništio ovaj, od kada je došao na funkciju, a on tvrdi da im je podigao ugled. I onda tu baš se ne slažu. To je različito, dosta, da. Dosta različito mišljenje. Dosta zanimljivo. Ne znam šta je kompromis. Čovjek koji kaže da je podigao ugled policiji, želi da se tuče sa policijom. Tako da, ovaj, mislim, meni, ovaj, kad sam vidio ovu vest... znao sam da je od nekud iz regiona, ali sa jedne strane sam pomislio, dobro, bar ovo nije kod nas bilo. Nije, da, za sad. Pa dobro, ali i ovde polako može da dođe do toga, mada ne kao ministar sa policijom, nego policija sa policijom. Jer ovaj kao mali što lude sa Lamborghinijem, što proziva policaj. Lamborghini. Da, Lamborghini se kaže. Pa dobro, ja bih ga ja kažem Lamborghini. Ne veze, može i tako. Hvala ti. Oba su tačni. A ko, čekaj, nama je ministar policije sad Gašić. To mi se stalno rotira, ja više ne znam. Da, ja sam pogubio ono više koliko se rotira. Ja mislim da je Gašić od policija, Vulin je bija, a Neša je vojska. Jeste. Ja recimo Nešu ne bih mogao da zamislim da sa nekim hoće se potuče kao ministar. To smo rekli i za Lutovca, pa... Jeste, to je tačno. Mada, opet, znaš, kao, za Nešu ne bih rekao ni da je kovao zaveru protiv predsjednika, da bi mogo tako to da radi. Tako je, ne bi ništa pa rekao jeste, za njega. Da, tako da. E, dobro, i za kraj imamo jednu poslasticu od vesti. Znači, ja kad sam ovo pročitala, podsjetilo me... Su tri vesti. Četvrta vest. Da, nego u okviru nje kao da su tri vesti. Jeste, da. Ovo me je podsjetilo na one situacije, znate kad treba da izađete na neki kontrolni u školi i onda... Znam tačno. I onda govoriš imam temperaturu, nije mi dobro, manta mi se u glavi, oće se one sve s tim... To sve odjednom kažeš. Pa bukvalno bacaš sve. Ili pojedeš krompir da dobiješ temperaturu. Jeste, jer vest glasi, Belivuku se tresu ruke, Miljković je zuo ušima zbog postupanja suda, kmekme, nastavlja se suđenje klanu. Znači, pa dobro, nekako, da. Nekako dolazi hitna pomoć. Znači, oni su hteli da izbjegnu neko suđenje, jel? Jeste, mislim... Da nije lakše prijaviš bombu.
A ne, nemaju telefon. Nemaju telefon. Pa da... mislim da ne mogu. Oni su tražili izuzeće branilac u ovom postupku, kako su naveli, ne zbog toga što su olašali svoj posao, nego zbog toga što trpe nezakonitosti u radu od strane sudskog veća u ovom postupku. Znači oni sada nekako se čuvaju i svoje branioce i sebe i onda je sa njima pripalo teško od toga. I kaže ovom zuji ušima. Ovo, i onda... A jes bilo teško vreme ovih dana? Jeste. Mm. I bili su u fazonu, pretili su, prvo pošto ovi na početku nisu hteli da pozovu ovo hitnu pomoć, i onda su ovi bili u fazonu, ako nosićete vi nas na duši. Ako neka ne, umrem ovde. Neka umrem ja ovde, koga briga za mene, i onda ovi bi u fazonu, brate, neću da nosimo budalu na duši, ajde pozovemo hitnu pomoć. Da, ali... mislim da, Belivuk je izabrao da mu se tresu ruke, što kao možda i svikuje šelno. Ovaj drugi je... Da mu zuju ušima i to je neprove. To ne možeš da utvrdiš uopšte. To je bolje. Kad prijem da Belivuk bi u fazonu, fuck, trebalo ja to. Da, kao ako me vide, mora se tresati sad. Kažem. Bolje rekao, manta mi se pred očima i to isto ne možeš jel... da... Da, samo se okreneš. Samo ovako kao... Da. A jel se zna šta se desilo? Hitna pomoć je došla i su im izmirili... Ma, bilo sve okej, okay, onda... Bilo sve okej, okay, to je to. Jebote, cimaju hitnu pomoć da dolazi... To je fora da pobegneš tako. Da, bukvalno, ali ovaj, silom prilika sam u posljednje vreme nešto bio po kliničkom centru i ovaj, u urgentnom centru konkretno. I kao, sigurno ima ono bitnih da. I urgentnih stvari koje nemaju ti ljudi moraju da rešavaju. Vremena. Da, i nemaju višak osoblja i vozila verovatno da za ovakve zajebancije. Kao bolje bi vam bilo da vam nije dobro. Ali ne, bukvalno, da. Odvratno je zato što vidi ovde piše kao da se Miljković bukvalno cerio ovoj predsjednici sudskog veća. To su a onako simptomi. Kroz vezanje da, kao da, po zonu, ali, uštom i zuju ušima. I smeje se i kao dobro, ako ja padnem ovde, vama na dušu, da. I onda nakon toga Belivuk dodaje, e drugari, meni nije dobro, suše mi se usta, vidite kako mi je loše i kao morate zbog mene. Tako čekaj, da, mogu zauvek tako? Pa, u principu mogu. Ali u stvari, ne znam što da bi je tačno. Da, teoretski bi mogli, verovatno, da. Eto, to je bilo sve za ovaj segment, nije njuza. Slobodno možete da nam pišete u komentarima ako vidite neku vest koja zvuči potpuno sumanuto ili zvuči kao nešto što bismo mi objavili, a zapravo je prava vest. Ali nemoj da izmišljate. Ne, morate nam pošaljete link. Da linak, stvarno, linak. Linak. Tako da, eto, obratite pažnju i vidimo se u Patreonu. I kupite news gaće. Jeste. Nju 27. Ćao.